Dobar dan, jel slavite večeras Novu godinu? Ne. Pa ne zbog ličnih razloga, zbog smrtnog slučaja, inače slavim. Ja ne slavim. Ne slavim. Ne slavim. Jel slavite večeras Novu godinu? Ne. Ne slavimo. Ne slavimo. Mi smo našu proslavili. Ako bude sve kako treba kući, pošto imamo malo dete, da. I na koji način ćete to obeležiti? Sa zaovom i sa mojim, sa tečom, tako da u kućnoj atmosferi porodičnoj. Nova godina bila prvog. Ne. Ne slavim. Na koji način ćete proslaviti? Izaći ću sa drugaricama i sestrama od strica. Pa ne. Mislim, obeležit ćemo, ali sad neka proslava, ne. Pa slavi neko, ako ja ne znam, ja neću ići nikuda. Pa slavit ćemo, došta ćemo. Bićemo kod kuće sa ženom i... Ćete imati neko društvo, prijatelj? Nema niko. Ja i baba sami, gotovo. Tak i ja isto, ja i baba. I telefonom onda nazovem, čestitam u Lazi, Novu godinu i eto. Ja njemu i to. On meni, ja njemu. Pa da. Ne. Pa neće imati vremena. Da. Kako ćete proslaviti? Pa na trgu tu. Slavimo, da. Na koji način ćete proslaviti? Sa porodicom. Kako Novu godinu? Novu godinu? Normalno. Na koji način ćete proslaviti? Pa u krugu porodice. Mali Božić i Novu godinu slavim. Na koji način ćete obeležiti? Obeležit ću tradicionalno večerom kao i svake godine.